dragi naši, evo ga, ja sada tu papam, mama je opet na mobitelu, tata je na gimbalu, tata je tad ljubio gimbal, i sad ću sada ja se tu kažem. Pa ja ne mogu vjerovati roditelji, pa to, onda su oni ljute, Oni se ljute kad ja hoću i mobitel, ja hoću mobitel zato što ja nemam mobitel, da. Dakle, najbitnije, gledajte kaj sam napravila od prozora. Ja ću vam to sad pokazati, gledajte. Ivane, daj, šta radiš? Odmah su naše podsjetnice metnule na staklo. Da. Ona mi ih malo zedat. A ovo je pozdrav za domovinu, za dom spremni. Da. Ovako se radi u vojski. Da. Ovako se radi u vojski. Vidite kako papam. Vidite kako papam. Mama je u pijami, bosa sjedi na terasi, ma i ja sam, evo, ubodio. Da. A mama je nešto ljuta, vidi moj tata, sad će mi tata reći. Čuj, mama ti spava i izgleda. Znaš si? Da. Bok. Evo, ovo je njezin mobitel, ovo je njezina kava, a ovo su naše štipalice, što bi moja mama rekla, za sušenje veša. Ovo je naš radni stol. Da. Muzika ide, Šmiki. Ha, meni se spava. E, sad je dosta malo dudanja. Sad ćemo vidjeti, sad ću, ba. Daj mi maramicu, da ne sjedemo, obrišem rukicu. Dobro. Da niću, gdje ti je ta maramica? Maramice su, ne znam, pogledaj mi. Evo ih. Izvoli maramice. Dok je moj tata otišao u kuću po maramice, ja sam opet nastavio jesti. Mama je nešto ljuta. Moramo to mi vidjeti. Zašto je mama ljuta? Mama, a zakaj se ti ljutiš na mene? Ljutim se, nek ti brišem ruku. A brišiš mi ruku, a prosti mama, nisam mislila da mi brišiš ruku. Da. Joj, lijek sam mu zaboravila staviti. Mama, nemoj psovati. Kako ti to mene odgajaš? A prostačiš. A nemoj se, mama, ljutit. Odmah si, odmah ružno ispadaš. Moraš biti lijepa. Čekaj malo, daj.
Idemo unutra. Ajmo. Ponesi stvari, idemo unutra. Moramo ovaj staviti nekim i još do kraja popiti. Dobro. Eto, dragi ljudi, mi se oprašamo od vas od tvu. Pozdrav!